Dobrodošli u Juginu kuhinju. Kladim se da nikad niste čuli da postoji gibanica od karfiola. Večeras ćemo to spremiti. Za to će nam biti potrebno oko 150 g sjeničkog sira koji je dosta slan, oko 150 g kajmaka, 3 jaja, oko 200 g, 250 karfiola koji smo iseckali, mleko, prašak za pecivo i naravno sveže kore. Najbolje je da koristite tanje kore, to je kore za pite i baklave, jer za ovaj način spremanja koji ću vam pokazati, one su se pokazale mnogo bolje. Naravno, tu je i pomoćno sredstvo koje ne morate koristiti, čaša dobrog vina. Dakle, da pređemo na stvar. Znate, kaže se da gibanica je onoliko dobra koliko je dobar sir u njoj. Ovaj sir koga sam vam predstavio malo pre je običan sir koga možete naći u svakoj Maxi prodavnici. Vrlo je pikantan, dosta je slan i primetit ćete, nisam pomenuo so kad sam navodio sastojke. Kad koristite ovaj sir nije potrebno dodavati so u smesu. Mislim, važno je da sam pomenuo vino. Prilikom dodavanja sastojka u ovu zdelu, rukovodimo se principom od tvrđeg ka ređem. Znači, prvo stavljamo ono što je najtvrđe, sjenički sir i gnječimo ga viljuškom. Potom dodajemo kajmak. Zatim jaja. I na kraju ono što je najređe, mleko. Kad smo dobili masu koja je nešto ređa od one za palačinke, prelazimo na filovanje kora. Pre toga ćemo naravno dodati prašak za pecivo. Ako ne koristite teflonsku tepsiju, da napomenem da je vrlo dobra ideja namazati dno tepsije puterom, a onda je pod mlazom vode malo isprati, odliti vodu i ostaviti malo. Tako se stvara jedna emulzija koja sprečava da se kore zalepe kasnije tokom pečenja. Dakle, kore smo postrli, prvu koru odvajamo, malo je izdvajamo unazad da bi lakše uhvatili. Uzimamo mojim omiljenom kašikom masu, ne mnogo, sasvim malo. Pospemo karfiola. Također tu ne treba preterivati. I počinjemo sa uvijenjem u palačinku. Od debljine palačinke ovog dela zavisi koliko će biti gibanica visoka. Znači sad kreće jedna podla kalkulacija
koliko da napravim kora, koliko da su visoke, da bi stale tačno u moju verziju. Znači, kad sam uvio palačinku, počinjem da je rolam. Ne treba stiskati, mora se ostaviti malo lufta da bi mogao da radi prašak za pecivo, da bi došlo do dizanja testa. Kraj ovaj, malo ćemo na njega naneti mase sa jajima da bi se zalepio i taj kraj stavljamo uz ivicu tepsije da se ne bi otvarao. Dakle, još jednom, uzimamo koru, odvajamo je od ostatka, nanosimo malo mase. Verovatno se pitate zašto nisam stavio karfiol odmah. To ćete vidjeti na kraju. Znači, uvijamo palačinku. Rolamo. Lepimo. Smeštamo. Evo, sad sam pri kraju. Treba napomenuti da kada slažemo naše ružice, ne treba ih nikako stiskati, treba ostaviti mesta između njih da bi mogle da narastu. Rolamo, lepimo i smeštamo, još samo 2-3. Također ste možda primetili da nisam koristio ulje, što je tradicionalno, što se tradicionalno radi u receptima za gibanicu, sipa se čitava šolja ulja u masu, ja to ne radim jer mi je dovoljno masnoća iz kajmaka i sira. Evo napokon je sve složeno. Sad ću vam otkriti tajnu zašto nisam mešao karfiol sa ovom masom. Potrebno je uvek da računate da vam ostane mase kad završite ovo rolanje. Zašto? Da biste na kraju radili divno, zalili svaku ružu sokom. I posljednji čin ove divne drame je stavljanje naše gibanice u rernu na oko 180 stepeni zagrejan. Hvala! I evo, nakon oko 40 minuta naša gibanica je spremna, gotova. Mamma mia, guarda! Ovo nije neophodno, ali ja volim da dodam dodatni šmek ovoj moje gibanici. Malo ću narandati ovčjeg makedonskog sira, pikantnog, možete i grana padano ili slično. To treba uraditi dok je gibanica vrela, da bi se ovaj sir rastopio na njoj. Pa, živeli i prijatno vam bilo. Mm.